Kažu da iza svakog uspešnog muškarca stoji dobra žena. Tako i iza svake uspešne organizacije stoji još bolji kolektiv. Vi ste upravo ta jedna organizacija i kolektiv koji je Muzej Smedereva napravio magičnim. Sve te postavke i sam vaš rad koji radite je divan. Srećan vam rođendan i još puno takvih lepih rezultata i uspeha vam želim od srca. Živeli!